Opozicija i vlast danas za istim stolom. Tema poboljšanje izbornih uslova u skladu sa preporukama koje je ODIHR uputio vlastima nakon izbora održanih u decembru. Da li će rezultat biti kozmetičke ili suštinske promene, biće jasno već nakon ovog sastanka koji i dalje traje u Skupštini Srbije. Istovremeno, opozicija u Nišu upozorava da se selidba birača nastavlja, a kako se nastavlja izveštavanje nacionalnih medija, vidite i sami. Fokus javnosti je na potrazi za Dankom Ilić. Policija istragu usmerava u više pravaca. Budite sa nama u naredna dva sata. Ja sam Ana Kapli, počinjem N1 Studio Live. Potraga za dvogodišnjom devojčicom Dankom Ilić, koja je nestala prošlog utorka u 13.45 kod Bora, ušla je u sedmi dan. U Banjskom polju je reporterka N1 Vanja Đurić. Vanja, koji deo terena se danas pretražuje? Ana, danas se pretražuje obližnja deponija. Ona se nalazi na neka 4 km od mesta Banjsko polje, dakle od naselja odakle je devojčica Danka. Ili ću se sada pomeriti kratko iz kadra da vidite u daljini, dakle, koliko je moguće kako to izgleda. Tu je bager, tu je policijsko vozilo, bager koji kopa negde poslednjih sat vremena, koliko nam je poznato, koliko su nam rekli policajci i kolege koji su ovde već neko duže vreme, budući da smo mi pristigli ovde pola sata. Dakle, pretražuje se ta deponija, međutim, kažem, ovo se nalazi 4 km od samog naselja, a pokušat ću još da vam objasnim lokaciju samu. Dakle, u pitanju je stari Banjski put, pogledat ćete sada dole, dakle, da se radi u jednom uzvišenju. Dole je taj put, jedno policijsko vozilo se može videti, koliko je u stvari moguće da ga vi vidite kroz ovo granje, odnosno kada biste se vozili ovim putem, levo biste se odvojili za Banjsko polje, a desno se nalazi Brestovac. Dakle, to je deo terena koji se danas pretražuje. Ono što ne znamo i dalje zvanično jeste da li postoji možda nekakav trag, odnosno ne znamo to ni nezvanično. Ono što znamo samo jeste da je ovo naredni deo terena i da to ništa zapravo ne mora da znači, prosto se potraga dalje odvija u ovom smeru. Ono što se odvijalo prethodnih dana, ono što je zapravo poslednje što znamo pre ovog koraka koji je učinila policija, jeste da se pojavio jedan video snimak na društvenim mrežama na kojem je navodno ta devojčica viđena u Austriji, odnosno u Beču. Snimak je načinio jedan srpski državljanin, on je ispitivan zbog toga što znači da se istraga za u ovom pitanju, u ovom slučaju vodi i u Beču, odnosno austrijska policija ga ispitivala, pokušaju da rasvete sve okolnosti u vezi sa tim kako je nastao snimak, da li je zaista na tom snimku devojčica, u čijem je društvu, budući da su se pojavile informacije da je ona u društvu dve rumunske državljanke. Potom je ambasada Srbije u Austriji pozvala sve građane, ukoliko imaju neke informacije, da im se jave, a ono što smo čuli zapravo prvi put zvanično od policije na televiziji, od kako je devojčica nestala svih ovih sedam dana, da se neko zapravo sa zvaničnim informacijama objavio, obratio, jeste major Bojana Otović-Pjanović, koja je sinoć govorila na televiziji, između ostalog rekla da zapravo to što mi ne znamo šta je policija činila ne znači da oni nisu činili neke korake i pre možda pojavljivanja ovog snimka, misleći na prelazak granice. Ona kaže da onog trenutka kada je prijavljen nestanak da su odmah krenuli u pojačanu kontrolu državnih granice, da negde može da garantuje zapravo da ako je devojčica odvedena iz zemlje da to nije učinjeno legalnim putem. Vanja, očigledno je da policija ispituje svaki mogući scenario nestanka Danke Ilić. A koliko je prisustvo policije danas na mestu gde je prijavljen nestanak Danke? Ana, nema mnogo policije danas i to je negde prizor koji, ako ga uporedim sa onim jučerašnjim koje smo gledali na snimcima i uključenjem uživo naše kolege Milana Stojanovića, koji prethodnih dana prati ovde situaciju, ona je negde slična. On je takođe juče izveštavao da je tu samo nekoliko policijskih patrola, da nema vatrogasaca, da nema helikoptera, da nema mašina koji su mogli da se vide prethodnih dana u blizini kuće. Dakle, danas od tih mašina je samo ovaj bager koji pretražuje, kako sam rekla, već obližnju
poslednju deponiju, a kada reč o policijskim vozilima, iza mene vidite jedno policijsko vozilo, jednu patrolu koja prosto sprečava da novinari prilaze, budući da smo mi jedini tu koji smo zainteresovani, koji pratimo šta se zbiva. Dakle, sprečavaju novinare da priđu bliže mestu na kojem se danas obavlja pretraga, međutim, neki od kolega su recimo odlazile, vidjet ćete sada još jedno brdo ovde postoji, tako da su se neki od kolega penjali na to brdo kako bi možda imali bolji pregled situacije, ali kažem, zvanično ovo je pozicija do koje najbliže možemo da priđemo. Tu je policijsko vozilo koje sam pomenula na tom starom banjskom putu i uspeli smo pre dolaska ovde da odemo, dakle, do Banjskog polja, do naselja gde ona nestala. Tamo i dalje dežura jedno patrolno vozilo, jedan policajac je tamo koji takođe ne dozvoljava da se priđe bliže kući. Hvala ti, Vanja, na ovim informacijama. Bila je to Vanja Đurić koja se javila iz Banjskog polja gde potraga za Danku Milić ulazi u sedmi dan. A pred Višim sudom u Beogradu nastavljen je krivični postupak protiv roditelja dečaka koji je prošle godine u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar ubio 9 učenika i čuvara škole. Ispred suda je reporterka N1 Ana Novaković. Ana, postupak je zatvoren za javnost, ali da li se zna šta se sada dešava u sudnici? Ana, ne mogu da odgovorim sa sigurnošću na to pitanje, ali mogu da ti kažem zapravo šta je planirano za današnje ročište, a jeste planirano da nastavi da iznosi odbranu Vladimir Kecmanović, otac dečaka koji je 3. maja prošle godine ubio 9 svojih vršnjaka i čuvara škole i ranio još 6 osoba. Dakle, on bi danas trebalo da završi iznošenje svoje odbrane. Kako je kazao, neće odgovarati na pitanje punomoćnika porodica oštećenih, ali ne znamo da li će možda sami oštećeni imati pitanja za njega i da li će odgovarati na njihova pitanja, budući da su i oštećeni danas u sudnici. Nakon njega trebalo bi da odbranu iznosi i Miljana Kecmanović, majka maloletnog dečaka, a nakon što se iznošenje njene odbrane završi, onda su na redu i još dvojica okrivljenih, a to su vlasnik, ali i instruktor u streljačkom klubu u koji je, prema navodima optužnice, Vladimir Kecmanović odvodio svog sina da vežba pucanje na pokretnim metama. Još uvek, dakle, nije određena ni pauza, dakle, sve vreme smo ovde ispred Višeg suda u Beogradu, ispred Palate Pravde. Očekujem da ili ukoliko bude bila određena pauza, ili ukoliko se ročište pak završi bez pauze, da ćemo dobiti neke više informacija od samih advokata optuženih, ali i od punomoćnika oštećenih porodica, pa ćemo onda imati tu jasniju sliku šta se danas dešavalo u sudnici s obzirom na to da je ovo ročište, kako si ti kazala, zatvoreno za javnost. Ana, ti pratiš sve pravne postupke koji se vode zbog ovog zločina, a ako se ne varam, jedan parnični postupak je nedavno odložen upravo zbog izjave da Kecmanovići žele da svedoče, a ne mogu to da učine pre današnjeg zapravo svedočenja. Šta možeš da nam kažeš o ostalim procesima koji se vode? Baš tako, Ana. Dakle, prošlog ponedeljka je trebalo da se održi ročište u tom parničnom postupku u kome je porodica Dukić tužila oca i majku ovog maloletnog dečaka, ali tužila i samog dečaka, osnovnu školu Vladislav Ribnikar, ali i državu. Dakle, to ročište je odloženo jer je na njemu trebalo da se izvrši saslušanje roditelja. Međutim, punomoćnica roditelja je kazala da moli da se ročište odloži da bi se završilo iznošenje odbrane u ovom krivičnom postupku koje je u toku i da, kako je kazala, ne bi bila kontaminirana njihova izlaganja s obzirom na to da još uvek iznošenje odbrana nije završeno u krivičnom postupku, budući da su parnični postupci otvoreni za javnost. Dakle, javnost nije isključena u njima. Još jedan parnični postupak, to je taj veliki, kako mi to kolokvijalno kažemo, mi koji pratimo ove postupke, velika parnica, dakle, to je parnični postupak u kome 27 članova oštećenih porodica
tuži dečaka, roditelje, ali i školu Ribnikar za naknadu nematerijalne štete zbog pretrpljene duševne boli i stresa zbog gubitka bliske osobe. To ročište na kom takođe treba da čujemo roditelje dečaka, odnosno treba da se obavi njihovo saslušanje i njihova slobodna izlaganja. Dakle, ne znamo da li će se i to dogoditi u četvrtak i petak ukoliko se ne završe ova ročišta u krivičnom postupku za koja su zakazana za danas i za sutra, a kažem i ponavljam još jedan put u kojima treba da iznesu svoje odbrane Vladimir Kecmanović, ali i Miljana Kecmanović. Za razliku od ovog krivičnog postupka koji je u toku, dakle, u ovim parničnim postupcima koji su otvoreni za javnost je tuženi dečak. U ovom krivičnom postupku ne, jer dečak je krivično neodgovoran po zakonu, zbog toga što je imao 13 godina. Ane, izvini, ovdje ću te prekinuti jer mi se čini godine da upravo se nešto događa kod novinara koji stoji iza tebe i moguće da advokati daju izjave, pa ću da je dati priliku da pređeš tamo, a svakako ćemo se čuti sa novim informacijama kada ih budeš imala u nastavku. Vi ostanite sa nama, kratka pauza pa smo ponovo tu. Na 1. april, prvi kolegijum Skupštine Srbije. Sazvala ga je nova predsjednica Skupštine Ana Brnabić kako bi bilo razgovarano o primjeni preporuka ODIR-a. Zbog toga su na sastanak došli i predstavnici opozicionih poslaničkih grupa, Koalicija NADA i Srbija protiv nasilja. U Skupštini je reporterka N1 Žana Bulajić. Žana, sastanak i dalje traje. Da li znamo šta su zahtevi i očekivanja opozicije od ovog sastanka? Ana, sastanak je praktično ušao sada već u četvrti sat, počeo jutros u 9 iza zatvorenih vrata. Opozicija je došla sa određenom vrstom platforme i to su njihova osnovna tri uslova bez kojih praktično, da kažem, nema daljih razgovora. Prvi uslov jeste da se formira nezavisna komisija u kojoj bi bili predstavnici vlasti i opozicije nevladinog sektora koja bi imala neku vrstu izvršnih ovlašćenja i mogla bi da nadgleda kontinuirano birački spisak, njegovu reviziju i da prati to realno stanje. Drugi zahtev je izveštavanje javnih servisa, pre svega objektivno izveštavanje javnih servisa, da svi dobiju prostor u informativnim programima RTS-a i RTV-a, kao i da se u ovim programima između ostalog izveštava i o izbornim uslovima i o preporukama ODIR-a. I treći zahtev jeste da svi izbori kojima je vreme u ovoj godini budu raspisani i održani istog dana kada izbori u Beogradu, odnosno 2. juna. Ono što se dešava iza zatvorenih vrata, bar koliko smo uspeli da saznamo, jeste da za vlast, bar onako načelno, ova prva dva uslova ne predstavljaju neku vrstu problema, nekako najviše za njih deluje da je problem ovaj treći uslov, ali kažu da nekako problemi nastaju onog trenutka kada se povede priča o operacionalizaciji i o rokovima u kojima bi ti uslovi trebalo da se ispune. Kažem, to je još uvek sve nezvanično, sastanak još uvek traje. Ono što kažu predstavnici opozicije jeste da su ovo samo tri najbitnija uslova, ali da se isto tako razgovara i prolazi kroz preostale preporuke ODIR-a. I ti si, Ana, pomenula da je danas 1. april, jeste dan šale, ali kako je rekla opozicija uoči sastanka, oni ne žele da ovaj dan i ovaj kolegijum prvi na kome oni prisustuju od trenutka kada je Ana Brnabić izabrana za predsjednicu Skupštine da bude neke šaljive prirode, ne žele ni određenu vrstu predstave i razvodnjavanja ovoga, već žele da pokušaju da sa vlastima otvoreno razgovaraju o tome kako poboljšati izborne uslove, imajući u vidu i kratke rokove, imajući u vidu da su ti izbori praktično za 2 meseca. Što se tiče Ane Brnabić, ona je uoči ovog sastanka rekla da je pružila ruku opoziciji, da je spremna za dijalog i da veruje da u celom parlamentu postoji konsenzus da se poprave izborni uslovi. Kažem, još uvek kolegijum traje. Vidjet ćemo da li je nešto od ovog što je na papiru, bar sada opozicija predstavila, moguće i realno predstaviti. Vidjet ćemo na kraju krajeva da li će ovo biti prvi jedini sastanak ili u kom smeru uopšte ide ta neka vrsta dijaloga o ODIR-ovim smernicama ili će se možda nastaviti u narednim danima i to će možda reći u kom pravcu dijalog vlasti i opozicije ide. Ana? Hvala ti, Žana. Žana Bulajić javila se iz Skupštine Srbije gde su u toku je kolegijum zapravo na kome se razgovara o tome kako
sprovesti ODIHR-ove preporuke u izborni proces u Srbiji, a sa nama o ovoj temi je stalni predstavnik u Gradskoj izbornoj komisiji Beograda, Zoran Alimpić. Dobar dan, hvala vam što ste ovde. Kako su vaše očekivanja od ovog sastanka, odnosno kolegijuma Skupštine Srbije? Ja se isto slažem sa tim da je karakteristično da je danas 1. april dan šale i kada čujem da Ana Brnabić kaže da je spremna na dijalog i pored nje je Milenko Jovanov, onda to zaista zvuči kao šala. Znači, nemate optimizma da ovo može dovesti do nekih promjena? Da, nemam optimizam da u ovom sastavu, dakle, ovo je jednostavno previše ljudi tamo, tu je gomila nekih satelitskih stranaka i lista koje su tu samo da bi napravile gužvu, a koje takođe učestvuju kao predstavnici Vučića. Dakle, mislim da pravi pregovori treba da se vode u užem sastavu. Znači, s jedne strane treba da budu ozbiljni pregovarači ispred Srpske napredne stranke koja to odlučuje, a sa druge strane predstavnici opozicije, jer ovo u principu jesu pregovori između vlasti i opozicije. Dobro, tu govorimo o nekakvom političkom skupu. Jedan skup, da. Ali ovo je institucionalni skup. Treba da predstavi javnosti kako se to nešto po tom pitanju radi. Bo prema onome što smo čuli, znači, mnogo je vremena prošlo od izveštaja, usvajanje izveštaja OEBS-a, od davanja tih 25 preporuka. Umeđu vremenu, prošle nedelje je izašao jedan izveštaj Ujedinjenih nacija, znači Komiteta za ljudska prava. Tamo ima 5 preporuka, to je fino sažeto. Imali smo i rezoluciju Evropskog parlamenta, znači prošlo je mnogo vremena od tada, a da vidimo da nema iskrene namere kod vlasti da se zaista izborni uslovi promene. Znači, promene izbornih uslova nije da oni biraju od tih 25 preporuka one koji su im zgodne i zanimljive, pa onda kažu, evo, primenit ćemo, ne znam, ovo u vezi rodne ravnopravnosti, pa u vezi lakše glasanja lica s invaliditetom. To treba učiniti, to je jako važno i mi smo na Gradskoj izbornoj komisiji predlagali godinama, naročito, na primjer, slepa lica koja imaju problem sa glasanjem i tako dalje. Ali to nema veze sa glavnim problemom, a to je izborna krađa. Još uvek nema nikakvog delovanja u pravcu da se to suzbije. Šta je glavni problem? Glavni problem je to da, evo, siguran sam da vaši gledalci, njima već dosadila ova priča, mi koji gostujemo kod vas i hvala vam na tome, ali oni su već sve naučili o izbornoj krađi. Međutim, većina građana u Srbiji, oni koji nemaju SBB kablovsku televiziju, oni ne znaju ništa o tome. Znači, oni koji gledaju televiziju preko antene ili preko drugih kablovskih provajdera, oni ne znaju sad ako čuju da je ovaj sastanak, njima neće biti jasno o čemu ovi ljudi uopšte pričaju. To je osnovni problem. Neinformisani birači, građani, ne mogu da donose prave odluke. A onda, za one koji su informisani u pojedinim lokalnim samoupravama gde postoje pristup slobodnim televizijama, tu onda preseljavaju stanovništvo. To sa preseljavanjem stanovništva je po meni drugi problem koji se mora rešiti. Znači, to što mi sad čujemo od njih, da oni to opravdavaju, pa pokušaju da kao, pa dobro, svako ima pravo da se preseli, to je legitimno i tako da, to jednostavno nije tačno. Znači, postoji zakon o boravištu i prebivalištu. Znači, boravište možete da prijavite ako privremeno idete negde, da se školujete, da radite i tako dalje, ali se zna da je vaš dom tamo gde vi živite. I ako promenite boravište, vi možete da glasate na parlamentarnim izborima, a na lokalnim ne možete. Vi ne pripadate toj lokalnoj zajednici, možete tamo kod kuće. Znači, postoji u zakonu o boravištu i prebivalištu član 13 stav 1 gde piše da je nadležni organ, a to je MUP, dužan da odbije prijavu prebivališta ukoliko podnosilac nema nameru da zaista živi na toj novoj adresi. Znači, to je suština. Što MUP krši zakon, omogućujući tim ljudima da promene svoje prebivalište. Tu ima gomila drugih stvari. Niko nije govorio, na primjer, da tu ima i elemenata poreske utaje. Znači, vi ako živite u svom stanu, na primjer, u opštini Smederevo ili u kući, vi, pošto živite u svom stanu, plaćate 50% poreza na imovinu.
ako ste se vi zvanično preselili u Beograd, vi mora da plaćate 100% poreze na imovinu jer vi više navodno ne živite u toj svojoj kući. Znate, jednog dana od preporuka, da. Može da se desi tim ljudima jednog dana, pošto to zastareva tek za 5 godina porez, da im neko zakuca na vrata i traži porez i kaže pa vi ne živite u ovoj kući, zašto vi plaćate to sa popustom? Mislim, to sam samo naveo. Tu ima i pitanja socijalne pomoći koju dosta od njih prima i tako dalje. Ne možete vi tek tako da lažete da ste se preselili. Znači, ako SNS želi da preseljava svoje birače, može, legalno, ali onda mora da im kupi kuće i stanove ili iznajmi, gde će oni zaista da žive, da im nađe posao u Beogradu, da presele tu svoje porodice i da ostanu tu. Jasno. Tako kaže da bi zakon, te, da bi to ne kažem ja. To fiktivno preseljenje birača sprečilo, jedna od preporuka ODIR-a i ono na čemu insistira kao prvi, što je prvi zahtev opozicije, je revizija biračkog spiska koju bi vršila nekakva radna grupa u kojoj bi sedeli vlast, opozicija i nevladin sektor. Pa revizija biračkog spiska, to zvuči kao sad neko gleda spisak pa nešto kao... Ne, ne mora. Ne mora. Uopšte ne moramo... Ono što vlast nudi jeste uvid u birački spisak. Tako je, ali čekaj. Da li mogu da se nađu na zajedničkoj tački... A šta znači uvid u birački spisak? Razumete? Šta to sad znači? Nama treba, a to je ono što sam ja tražio na Gradskoj izbornoj komisiji, jer ja to kao pojedinac ne mogu da dobijem, ali Gradska izborna komisija kao organ koji se bavi izborima može. Ja ću to ponovo tražiti na sledećoj sednici. Da Gradska izborna komisija, konkretno za Beograd, zatraži, znači, jednu dinamičku informaciju, ne o imenima građana, njihovim matičnim brojevima, to nam ne treba, nego po mesecima i po gradskim opštinama. Koliko građana je izbrisano iz prebivališta, a time i iz biračkog spiska za lokalne izbore, na osnovu toga što su preminuli ili što su se preselili. Jel' tako? A koliko je novih upisano po osnovu toga što su prijavili prebivalište? I odakle, iz koje opštine su oni došli? Jer po zakonu, istovremeno kad prijavljujete novo prebivalište, vama MUP automatski briše drugo. Znači, i vi jednostavno možete da dobijete po mesecima i po opštinama, iz kojih opština, kog meseca, koliko se ljudi preselilo. I to kad dobijemo, sve će biti jasno. A to lako možemo da dobijemo, jer to nisu više spiskovi, to su baze podataka, razumete, elektronske. To se sve čuva u data centru u Kragujevcu, postoji optička magistrala podataka. To čovjek koji zna da radi na kompjuteru za 5 minuta može da dobije taj izveštaj i sve će biti jasno. Znači, to što traži opozicija, to nije nikakvo čudo. I tu ne mora uopšte da piše kako se ti ljudi zovu. Znači, ne ugrožavamo prava građana na njihove lične informacije, ali će se odmah videti da je u pitanju zloupotreba, kršenje zakona. Znači, Aleksandar Vučić je pre neki dan na svom gostovanju rekao kako niko ne bi krao na izborima jer eto zaprećena je kazna od 15 godina. To naravno neistina. 15 godina se dobije u ovoj zemlji za ubistvo i za silovanje, mislim. Zaprećena jeste kazna do 3 godine za određena dela i do 5 godina za određena dela iz oblasti ovih izbornog prava, ali nije ni to malo. Problem je u tome što svi oni znaju da neće nikada biti kažnjeni. Niko nikada nije zbog toga kažen, možda neko iz opozicije ako je pokušao, a oni ne. E, to je samo suština. Dajte samo da primenimo zakon. Znači, da odbijemo lažnu prijavu prebivališta, svaku, pod jedan i pod dva, da svakog lopova koga uhvatimo, da falsifikuje, da ubacuje listiće, da glasa umesto preminulih i onih koji nisu tu, da vrši pritisak na birače, da ih tera birače koji rade u javnom sektoru da donesu spisak, znači ja sam lično video te spiskove, a verovatno ste i vi, gde morate da se, ti ljudi moraju da upišu adresa, imena, matične brojeve svojih rođaka i prijatelja iz Beograda i da garantuju za njih da će oni da glasaju. Znate, ta to je, vrsta to je ucene, jedna preporuka ODIR-a, za to koja, treba da se ide 5 godina. Koja se ne pominje jako često, ali da li vi mislite da je aktuelna vlast spremna da se odrekne te zloupotrebe institucija, javnih preduzeća i svega ostalog, s obzirom da, kako analitičari procenjuju, upravo na tome se i bazira njihov ostanak na vlasti. Naravno, nije spremna da se odrekne krađe, jer zahvaljujući krađi je i vlast, ona mora na to da bude primorana. Ko može na to da je primora? Pa mogu sami građani birači. Besmisleno je da budemo svaki put, da ispadnemo budale i prevareni, mi birači svi,
Razumete, mi kao bajagi glasamo, a u stvari rezultati ne odgovaraju pravoj volji građana. Čak i u zemljama koje se mogu nazvati diktaturama, kao što je evo Turska, na lokalnim izborima izgleda da postoje pošteniji uslovi, jer opozicija uspeva da pobedi, slobodno sme i da se raduje i da se proslavi. Erdogan prihvata to. To je u Srbiji nezamislivo. Znači, Erdogan je za Vučića demokrata. Znate, znači, vlast neće sama to da prihvati. Građani moraju da primoraju. Ja mislim da će već 6. aprila biti skup, protest. Mislim, nije moje da to najavim, ali očekujem. I pozivam građane da izađu masovno, bar na taj skup, da pokažemo da ne želimo da budemo, da živimo u zemlji u kojoj nema slobodnih demokratskih izbora. Ako barem ova tri uslova, evo, koja smo čuli, ne budu ispunjena, ja ne bih to nazvao bojkotom, jer bojkotujete izbore ako su oni zaista izbori. Ne, izbora neće ni biti. Znači, ne izlazite na izbore jer ih nema. To je šarada, to je prevara, to je predstava koja treba da liči na izbore, ali to neće biti izbori bez ovih uslova. I samo još nešto da kažem, ako je tačno ovo što sam čuo da predstavnici opozicije traže da 2. juna budu izbori na svim nivoima, odnosno u svim opštinama, da. Insistiraju da budu kada i beogradske. Da, to po trenutnom zakonu izlazi iz zakonskih okvira, da sad ne objašnjam, pošto se to računa po datumu kad je konstituisana pojedina skupština, pošto su prošli izbori ti bojkotovani 20. godine lokalni bili u junu, većina skupština opštine je onda konstituisana neki čak u avgustu. Znači, te izbore, po mom mišljenju, treba pomeriti na jesen. I to sve. Znači, ako sad hoćemo da budu sve te opštine u istom datumu, u svakom slučaju mora da se donosi specijalni zakon u skupštini. Lex specialis. Onda je bolje pomeriti izbore na jesen. Moje mišljenje je da je vreme da uradimo jedan presek, jedan restart i da kažemo poslednja nedelja u septembru, na primjer, je nedelja za lokalne izbore. Pre svake prestupne godine, kad je olimpijada, imamo lokalne izbore, kao što je nekada i bilo. Lokalni izbori su bili svake 4 godine, parlamentarni malo, pa budu prevremeni, ali lokalni ne. Zbog čega je to važno? Zašto bi to bilo bitno za Srbiju da se tako dogodi? To je bitno za Srbiju da se tako dogodi, da građani znaju kada biraju svoje lokalne predstavnike, kada biraju ljude njima bliske s kojima oni mogu da svoje najvažnije potrebe dogovaraju. Znači, to su ljudi u lokalnoj vlasti koji odlučuju o komunalnim pitanjima, o putevima, o asfaltiranjima, o vodovodu, o kanalizaciji, o socijalnoj pomoći, o obdaništima. Znači, ono što čini život. Razumete? Znači, ne o Kosovu, o avionima, Rafalima i tako dalje. Ne, o tome ćemo na parlamentarnim izborima, ali sada, znači, mora da se zna kad se bira lokalni predstavnik. Znači, i da građani jednostavno vide i shvate da neće biti Vučić gradonačelnik i predsednik svih opština u Srbiji, znate, nego on je predsednik. A gradonačelnike i lokalne vaše treba pažljivo birati. I zato je to uobičajeno da su ti izbori odvojeni. Drugo, mi smo sada zbog, pazite, izvršen je jedan inženjering. Znači, Vučić je naložio bukvalno 40% predsednika opština i gradova da podnesu ostavke da bi u tom delu izbori bili u jednom danu, pa da bi se preselili iz jednog dela Srbije u te opštine, a sad će da se preseljavaju iz tog dela u ove. Po mom mišljenju, to treba preseći, specijalni zakon treba doneti i svi izbori treba da budu u septembru, uključujući i ove koji su bili u decembru, jer su ti izbori kompromitovani i zagađeni izbornom krađom. I to su videli i strani posmatrači, i domaći posmatrači, i to na kraju krajeva svi znaju. Ako vlast to ne želi da prihvati, onda mi u Srbiji nemamo slobodne i demokratske izbore. Gori smo i od Turske, i od Mađarske. Možemo se poredimo samo sa Severnom Korejom. Znači, najbolje da se ujedinimo s njima i da završimo tu stvar. Dobro, nećemo sa baš tolikim pesimizmom da uđemo u ovo. Ajde, pričamo o tome šta je moguće. Pa, čuo sam da je u Skupštinu stigao neki predlog da se učlanimo BRICS. U BRICS, jeste. Pa, ako možemo sa Južnom Afrikom i Argentinom i tako dalje sad. A da izađemo iz Saveta Evrope, kao što
predsednik preti, onda možemo valjda i sa Severnom Korejom koja nam je najbliža po demokratskom uređenju. Dobro, da se vratimo na kolegijum i na teme koje su danas na stolu. Dakle, od Ane Brnabić kao predsednice tehničke vlade, a zatim sad i kao predsednice parlamenta čujemo da su oni voljni da ispunjavaju preporuke, da su već ispunili toliko i toliko preporuka od onih koje je ODIR uputio. Neki od njih se tiču učešća, odnosno otvaranja za sve političke aktere javnih prostora, kao što ste rekli, proširenje biračkih mesta. Kako su šanse da ove preporuke i slične njima zapravo budu ispunjene, a da one suštinske ostanu po strani i da ponovo budu raspisani izbori sa pričom mi smo ispunili toliko i toliko od ODIR-ovih preporuka? Pa, ja mislim da je to njihov cilj, da oni kažu evo ima 25, ispunili smo evo 7, 8, 10, skoro pola, pa to je dovoljno i ajde sad da izađete na izbore. Ako nisu ispunjeni oni suštinski, a to su oni koji se odnose na izbornu krađu, mi nemamo izbore, imamo krađu, a nemamo izbore. Znači, oni to svakako pokušavaju. Znači, to sad, pazite, veliki ustupak ukoliko želite da držite tribinu u nekoj mesnoj zajednici ili nekoj sali, pa vas lažu da je zauzeto, a nije zauzeto i stalno zvri prazno, vi možete sad da se žalite, video sam tu odluku, dakle, u službenom listu objavljene, možete da se žalite nekom licu iz kabineta ministra Martinovića, ali čak ne piše ni kako se zove to lice, niti broj telefona, nego to je lice koje obavlja poslove i sistematizacije za to i to. Mislim, nevjerovatno. Da li imate utisak sa teren za to već pripreme? Videli smo da je održana sednica Republičke izborne komisije na kojoj je usvojen program edukacije birača o njihovim pravima na izborima. Dakle, to i jeste jedna od preporuka ODIR-a i vidimo da RIK to već sprovodi. Pa ne znam da li RIK sprovodi. Priča se da će da organizuju ono što sam ja čuo, da će da organizuju pozivajući se na tu preporuku. Znači, preporuka je dobra. Članovi biračkih odbora ne znaju dovoljno o zakonu. Njihovi članovi ne znaju, pošto ne bi krali izbore, da znaju da će ići u zatvor zbog toga. Znači, i potrebna im je obuka. A oni sad donose odluku da ko ne prođe neku dosadnu i dugačku obuku, ne može da bude član biračkog odbora. Znate, a kako da vam kažem, predstavnici, građani koji u ime opozicije učestvuju u biračkim odborima, oni već su preopterećeni, znači oni izgube ceo dan i celu noć i treba za to da dobiju 2000 dinara naknade i još nisu dobili. Znači, mnogi se žale da još ni ti 2000 nisu dobili, znate. Znači, to može samo da pomogne da bude više biračkih mesta na kojima opozicija neće uopšte moći da regrutuje kontrolore i članove biračkih odbora. A takva mesta su Vučiću jako važna, jer ovo što je on u svom monologu sam u sali, gde niko ne sme ništa da mu kaže, pitao neke neodređene ljude u sali, recite mi kako može mrtav čovjek da glasa. Evo ja ću da kažem tako, mrtav čovjek je u spisku i ako nema kontrolora iz opozicije, onda naprednjaci ga zaokruže, žvrljnu potpis umjesto njega i ubaci listić. Znači, eto. Dobro, tako glasuju mrtvi ljudi. Znači, ne možemo da proverimo da li ima mrtvih ljudi. Oni kažu, može svako da proveri. Može za sebe, ali ja mogu za sebe, ali ja sam živ. Znate, ja moram, i da bi, ne znam da li ste to probali, da bi čovjek proverio da li je u spisku, on mora da upiše svoj broj, matični broj i broj lične karte. Preminuli ljudi, nažalost, nemaju broj lične karte. Znači, niko ne može da proveri, čak ni rođaci. Jer ranije je birački spisak bio po adresama, pa vi dođete pa vidite tu odmah da li je neko od vaših ukućana na spisku, pa kažete, e, ovo je moj, ne znam, živi u našem stanu, on je preminuo, a sad su tu prebacili, sad više nije po adresama i vi ne možete čak i da vidite da li je na vašoj adresi, da li si neko upisao fantomske birače koji kobajagi tu žive. Znači, oni sve što rade, vade se kako oni u stvari primenjuju preporuke, nažalost, i ljudi iz OEBS-a daju te preporuke, ali oni dolaze iz drugačijih društava. Oni dolaze iz zemalja gde ne mogu ni da zamisle pokvarenost
i sklonost ka prevarama kakvu imaju ovi kod nas. Da se vratimo i na Beograd, pošto Republička izborna komisija, kao što rekao, održala je sednicu, šta se dešava sa Gradskom izbornom komisijom? Šta je ono što sledi ako budu raspisani izbori u sredu? Kad izbori budu raspisani, kad god, onda se imenuje nova Gradska izborna komisija. I ta Gradska izborna komisija, kao u ostalom i privremeni organ, bi trebalo da bude imenovana u skladu sa sastavom Skupštine. Dakle, pošto Skupština koja je izabrana prošli put očigledno se smatra nepostojećom, tako sam bar ja dobio odgovor od ministra za lokalnu samoupravu, a postojeća je Skupština koja je raspuštena, čudno, iako je raspuštena za njega, on tvrdi da je ona još uvek postojeća, onda će verovatno i Gradska izborna komisija po tom principu biti opet sastavljena na osnovu tamo prethodnog sastava raspuštene Skupštine, što znači da će odborničke grupe koje su tada postojale dobiti svoje predstavnike. Što znači da vi ostajete stalni predstavnik Demokratske stranke koja je bila ono prethodnom sazivu? To zavisi od Demokratske stranke, to ne zavisi od mene. Oni mogu da promene svoje predstavnike. Ali u suštini Demokratska stranka ima da bira, a ne Srbija protiv nasilja. Da, ali imate i ovu grupu SSP i tako dalje. Znači, one grupe koje su bile u toj Skupštini pre ovih propalih poništenih izbora, na osnovu toga bi trebalo da se bira novi sastav Gradske izborne komisije. Ali taj sastav nije toliko ni bitan, jer šta se dešava u Gradskoj izbornoj komisiji, kao i u svim telima u ovoj zemlji, vlast, vladajuća koalicija obezbedi sebi većinu i to je onda ćutajuća većina koju ne interesuju nikakvi argumenti i njima možete pričati do sutra i da objašnjavate, oni će svi dići ruke onako kako predsjednik digne ruku i odbit će svaki normalan i pristojan predlog, kao na primjer ovaj, da zatražimo od MUP-a prijave prebivališta u prethodnih 12 meseci po opštinama, ne samo prijave nego i odjave i osnov za tu odjavu i da možemo da uporedimo i da vidimo šta se tu događalo. Eto, to je vrlo jednostavna stvar. Oni ne žele to da zatraže, što znači da nešto kriju. Da ne kriju ništa i da su izbori čisti ko suza, zašto ne bi to zatražili? Hvala vam puno na ovom gostovanju. Dakle, Zoran Alimpić, stalni predstavnik u Gradskoj izbornoj komisiji Beograda, bio je naš gost. A mi se sad vraćamo u Skupštinu Srbije, gde je u toku pauza na kolegijumu, koju je sazvala predsjednica Skupštine Ana Brnabić, kako bi se razgovaralo o izbornim uslovima. Tamo je reporterka N1, Žana Bulajić. Žana, dakle, u toku je pauza, trebalo bi da bude nastavljen kolegijum. Da li ima informacija da je na sastanku napravljen bilo kakav pomak koji se odnosi na izborne uslove? Ana, nema informacije jer su nekako ćutljivi svi sagovornici ovde iza zatvorenih vrata sa kolegijuma. Povukla se opozicija, kako kažu, na njihove neku vrstu unutrašnjih konsultacija i nije bila raspoložena da uopšte nam da neku vrstu impresije i toga da nam opiše kako je sve to izgledalo. Kao što si i ti rekla, bit će nastavljen kolegijum negde oko 15:30, imajući u vidu da ovde postoje i neki odbori zakazani za 13 časova, da ima određenu vrstu obaveza i sama predsjednica Skupštine, tako da očigledno bit će ovo kratak predah i za jednu i za drugu stranu. Samo su nam kratko predstavnici opozicije rekli da na neki način razumemo da oni sada ne mogu još da izlaze sa bilo kakvim impresijama i utiscima sa samog sastanka koji još uvek nije ni gotov, dok je sama predsjednica Skupštine praktično izašla na druga vrata i bila i nedostupna za bilo kakvu ocenu što se tiče novinara. Ono što jesu tri ključna zahteva i platforma sa kojima je opozicija došla, kako Srbija protiv nasilja, tako i koalicija NADA, a to je sve usaglašeno sa proglasom, jeste da se prvi da se formira komisija, nezavisna komisija u kojoj bi bili predstavnici vlasti, opozicije i nevladinog sektora, koja bi imala neku vrstu izvršnih ovlašćenja, koja bi pratila reviziju biračkog spiska i realno stanje u njemu. Zatim druga tačka zahtev se odnosi na izveštavanje javnih servisa, pre svega o samom izbornom procesu i o preporukama ODIR-a. I treći uslov jeste da
2. juna kada su planirani beogradski izbori budu održani i svi ostali lokalni izbori onim kojima je vreme u prvoj polovini ove godine. Dakle, to su tri uslova za koje nam je opozicija rekla da su praktično neka vrsta preduslova za njih, da bez ispunjavanja njih nema bilo kakve priče, ali da se tokom ovih 3,5 sata koliko je trajao do sada sastanak, da su se prolazile i ostale preporuke ODIHR-a. Ono što je utisak, makar nezvanični, neke od ovih ljudi koji jesu bili na sastanku, jeste da na samom papiru predstavnici vlasti kažu da su pogotovo ova prva dva zahteva koje se tiču biračkog spiska komisije i javnih servisa, da je to njima zvuči dosta prihvatljivo, treći im deluje sporno, ali da sve to deluje ovako dobro sve dok se ne dođe priča o toj nekoj operacionalizaciji, samim rokovima u kojima bi ti preduslovi bili ispunjeni, e kada se dođe do toga, kažu, onda nastupa neka vrsta povišenih glasova i tenzija. Kažem, to je bio utisak onih ljudi koji su bili na tom sastanku, ali svakako više utisaka i toga da li je ovo neka vrsta prvoaprilske šale ili će, da li postoji realna ideja vlasti da neke preporuke ispuni, da dođe do pomeranja kada su u pitanju same preporuke ODIHR-a o samom izbornom procesu. To bi mogli da saznamo tek kasno popodne. Kao što rekao, u 3:30 bit će, ajde da kažem, drugo poluvreme ovog današnjeg kolegijuma, pa onda kada se završi, pretpostavljam da će učesnici ovih razgovora biti mnogo raspoloženi da čujemo da li su se stvari pomerile sa mrtve tačke ili nisu. Ana. Žana Bulajić ostaje u Skupštini da nas izvesti o tome da li ima pomaka u razgovoru vlasti i opozicije o izbornim uslovima. A sagovornici N1, politički analitičar Boban Stojanović i narodni poslanik Srđan Milivojević kažu da nemaju prevelike očekivanja od današnjih konsultacija. Milivojević naglašava da izborne krađe ne mogu biti zaboravljene, a Stojanović upozorava da ne bi trebalo zaboraviti na lokalne izbore u polovini Srbije koji predstoje, a gde u pojedinim gradovima opozicija ima prostor za pobedu. Ako se završi danas, to će značiti da se ništa nije uradilo i da, ok, vlada će da nastavi samostalno da možda primenjuje neke preporuke, a opozicija će, da kažem, nastaviti svoj put bez nekakve vrste pregovora o tome da se postignu makar kakvi takvi izborni uslovi da bi opozicija pristala da izbore, to je to što zovemo izborima, zaista i zovemo izborima. Da, ja sam siguran, Vučić, što smo dobro procenili, jer smo svi govorili da će on u periodu do beogradskih izbora da priča, dajte im spiskove, neka gledaju, i on to uporno ponavlja prethodnih dana. Ja sam siguran da će dopustiti nekakvu vrstu uvida, ali ne uvid u birački spisak, ono što svi mi možemo da vidimo, što je i već godinama, možda, pa godinama. Kad ukucamo svoje matične broje. Tako, ukucate svoje i vidite na svom biračkom mestu, već da vidite upise kada su rađeni, da li je slučajno jedna osoba zaposlena u Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave ili u policiji, naprimjer, na jedan stan prijavila 30 ljudi u jednom danu. To je važno, ja bih volio da se dođe od toga, ali nisam siguran da će ni tu da se ide. A ovo pitanje oko datuma, mislim, mi smo do pre 2 nedelje imali priču ne mogu izbori 28. aprila, nego hajmo poslednji termin 2. juna. U međuvremenu je istekao rok da gradonačelnici i predsednici opština podnesu ostavke. Sada suštinski to zakonski nije izvodljivo. Moguće je jedino da se usvoji taj nekakav lex specialis, da se sve pomeri i za septembar, ali važnije od toga po meni kada će biti izbori jeste u kakvoj će se atmosferi dogoditi i da probam da završim sa tim. Nemojte završati još. Dobro, da probam da sumiram svoj stav o svemu ovome. Ja, na primjer, od 18. decembra pričam da sve što se radi nakon toga treba da se radi sa jednim jedinim interesom, a to su redovni lokalni izbori koji slede. Ja se plašim da opozicija sa ovim beogradskim izborima napravi sebi problem pred redovne lokalne izbore, znači to su gradske opštine u Beogradu i još 70-ak opština i gradova po Srbiji, jer vi imate, na primjer, Stari grad gde je SNS uz sve mahinacije marifetluke krađu lopovluk uzeo 25% samo. Znači, opozicija po meni ne sme da dozvoli da napravi problem sama sebi oko onih gradskih opština ili, na primjer, gradova Novi Sad i Niš, gde realno u sve ovo može da pobedi.
ikada Aleksandar Vučić kazati ja sam pokrao izbore i ja vam građani sada vlast, ja se povlačim. Pa ne, ali kažete ne idemo na dijalog. Ne, ne idemo na dijalog. Tu nema dijaloga. Dijalog je razgovor dvoje ravnopravnih ljudi. Ja ne želim da budem ravnopravan s ljudima koji su pokrali izbore. Kada Ana Brnabić kaže pružili smo ruku opoziciji, gospođo Brnabić, trebao je da pružite dve ruke. Jer onaj ko pokrade izbore, pruži obe ruke, da mu šljocnu lisice oko tih ruku. I nema tu pregovor i razgovor oko toga. Mi ovim odlaskom kod nje na razgovor želimo samo da iscrpimo i tu poslednju mogućnost da kažemo građanima mi smo zaista probali sve što je u našoj moći da duboku političku krizu rešimo pokušajem dijaloga i razgovora. Za dijalog je neophodno dvoje. Ja apsolutno sumnjam u spremnost režima da vodi bilo kakav dijalog, smisleni dijalog s opozicijom. Koliko shvatam, ništa. Danas ja ne mogu da kažem, nisam unutra, ne mogu to da tvrdim, ne znam. Možda zaista. Pa da, sujeći po vašem stavu. Da moj lični stav, ja nisam unutra, nisam na razgovorima, ali vam podvlačim, ja insistiram pre svega, ne možemo mi da pređemo na razgovore kao da se ništa nije desilo u decembru mesecu. Ali traženi su razgovori oko uslova za, pa kako onda... Ali da vidimo ko je pokrao izbore, pa ne možemo preko toga da kažemo u redu. Oni su pokrali izbore i to je kao da sad idete na licitaciju gde će se prodavati stvari iz vaše kuće, a licitaciju organizuje onaj koji je te stvari ukrao. Znači, nemoguće tako razgovarati. Ali kad kažete... ovo nije dijalog, ponavljam, oko preporuka ODIHR-a mi ne pregovaramo, već zahtevamo ispunjavanje. E sad, da bi se nešto zahtevalo, mora nešto i da se ponudi za uzvrat ili da se nečim zapreti. Šta je to što kad vi kažete ili ovo ili... Nemam ja šta da ponudim za uzvrat. Ja ne mogu da kažem gospođu Brnabić... Ponudimo ne izlazak na izbore. To nije ponuda, to je pretnja. Pa, ponudimo pretnju. To je ozbiljna pretnja. Aleksandar Vučić to zna. Ja vam podlačim, on nije spreman da prepusti vlast ni na jedan način. Ni na izborima, ni na ulici, ni pred protestima, jer gubitak vlasti za njega je gubitak slobode. I tu nema, on čovjek nije spreman da pravi kompromis oko toga. Ali da li ste čuli gospodina Stojanovića koji kaže fokus treba da budu ono što je redovno, a to su lokalni izbori? I da li se previše energije sada troši, a u senku ostavljaju gradovi za koje, pa čini mi se i sam Vučić pre neko večer rekao da opozicija ima više šanse nego u Beogradu. Ne, uopšte se ne ostavlja. Znači, ali vidite se malo pre naše kolege u Nišu. Oni su danas ispred policijske stanice. Masovno se ljudi iz Kruševca i Leskovca i Pirota prebacuju u Niš. Jučerašnja deblokada Filozofskog fakulteta u Novom Sadu je privremena, a čitava akcija planirana je kako bi se kontrolisala javna reč, ocenila je vanredna profesorka tog fakulteta Jelena Kleut. Ona je za N1 istakla da je fakultet pružio otpor ovakvim namerama i podsjetila na činjenicu da je do deblokade došlo posle dolaska rektora i nekih dekana, a da dekanka Filozofskog nije ni pozvana. To je važno ponoviti, dakle, da naša dekanica uopšte nije pozvana da učestvuje u toj odblokadi, hajde tako da je nazovemo. I privremeno, i da, to je važno reći. Mislim da možemo da razumemo ovaj događaj na dva načina. Sa jedne strane, možemo reći da su oni koji su ušli u fakultet shvatili da mi naš fakultet ne damo, dakle, da je pritisak koji je usledio i od strane nas kao zaposlenih i studenta koji smo se okupljali ispred fakulteta, organizovali aktivnosti, dakle, da je taj pritisak urodio plodom. U tom pritisku, moram da kažem, su učestvovali i kolege sa niza drugih fakulteta. Dakle, prvi nam se pridružio Prirodno-matematički fakultet u Novom Sadu, Filozofski u Beogradu, kolege sa Fakulteta političkih nauka i mnogi drugi pojedinci koji su nam se javili. Ali mislim da možemo i malo drugačije da čitamo ovaj događaj. Dakle, možemo da kažemo da su troje profesora na vrlo visokim funkcijama na univerzitetu, koji su potpisnici podrške Aleksandru Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci, došli i sa fakulteta izveli svoje studente. I sad, ako bismo mogli da kvalifikujemo to što se dogodilo, da li je to dobra ili loša vest? Ovo što se sinoć desilo. Ja mislim da je u načelu dobra vest zato što je fakultet oslobođen, studenti se vraćaju, profesori se vraćaju, dakle, u tom smislu to jeste
dobra vest, ali bez puno razloga da slavimo, zato što zabrinjavaju govori koje su i rektor i dekani održali ispred fakulteta i zabrinjava najavljena privremenost ove deblokade. Pa zato je pitanje kvaliteta te vesti, da li je to dobro ili ne i da li je time oslobođen zaista Filozofski fakultet ili suštinski mi imamo udar na njegovu autonomiju. Mi imamo udar na njegovu autonomiju bez ikakve dileme i posle jučerašnjih govora je sasvim jasno da taj udar neće prestati, ali se nadam da je jasno i javnosti i njima koji taj udar orkestriraju da fakultet neće ustuknuti. I sad, ako bismo mogli na početku da razmišljamo kontekstualno kada govorimo o ovim dešavanjima poslednjih 10 dana, koja su počela napadom na novinara Dinka Gruhonjića, zbog nečega što je rekao pre godinu dana i što je faktički izmontirano, znači zbog lažne vesti, da tako kažem. Doslovce. I sve vreme se time manipuliše, a završilo se napadom na profesora Dinka Gruhonjića i blokadom filozofskog fakulteta. Šta vi vidite sad da je tu bio cilj? Da li udar na javnu reč ili na slobodu govora ili udar na instituciju? Mislim da je više ciljeva, ali da je krajnji cilj jedna vrsta disciplinovanja javnog govora šire, a onda i disciplinovanje filozofskog fakulteta. Dakle, onog momenta kada vi uzmete da ste vlasni da procenjujete i da onda kroz te procene postavljate ultimatume instituciji da da otkaz profesoru Gruhonjiću, što ni po kojoj zakonskoj normi nije moguće da se desi, kada onda još i isterate ljude sa fakulteta, vi ste zapravo rešili da ulica bude ta koja će da određuje šta je ono što sme, a šta ne, je ono što ne sme da se govori. I mislim da je to zapravo jedan pokušaj da vi utvrdite nekakav kanon dozvoljenog za kritiku unutar ovog društva. I sad, da li je to nešto što smo već imali ili je ovo nešto novo? Meni deluje da smo to već imali, ali nažalost moramo da pogledamo malo dalje u prošlost. Dakle, tokom 90-ih ste vi imali ovakve stvari, jel, da se ljudi izbacuju sa fakulteta, pokušaje da se javni jezik disciplinuje, da se žrtve učine krivcima. Dakle, to smo mi viđali. Mislim da ovde imamo jednu novu situaciju, a to je da sada institucije učestvuju sa time. Dakle, ispred rektorata u Novom Sadu upravo počinje javni čas sloboda govora u organizaciji inicijativnog odbora za odbranu autonomije univerziteta, a kao odgovor na blokadu Filozofskog fakulteta. Dobar dan svima. Poštovani građani, dragi studenti, drage kolege, mediji, prijatelji. Danas smo se našli ovde da bismo podelili sa vama nekoliko od zaista izuzetno mnogo pisama podrške koje smo dobili poslednjih dana i da bismo potom odavde prešli u zgradu privremeno oslobođenog Filozofskog fakulteta, kako bismo tamo u malo pristojnijim vremenskim uslovima imali priliku da održimo najavljeni javni čas. Sada će vam koleginica Nataša Milićević sa anglistike pročitati neka od naših pisama. Prvo bih volela u ime svih nas da vam uputim par reči. U ime inicijativnog odbora za odbranu autonomije univerziteta sa Filozofskog fakulteta, mi možemo da konstatujemo da se trenutno nalazimo u nešto drugačijoj situaciji i da je naš fakultet trenutno slobodan, a naše pravo na rad i slobodno kretanje vraćeno. Ne znamo šta je tačno dovelo do toga, jer kao ni uprava našeg fakulteta, ni mi nismo bili pozvani na bilo kakav razgovor, niti smo učestvovali u večerašnjim događanjima. Možemo samo da zaključimo da je možda razum prevladao i da ste za to najviše zaslužni vi.
Hvala vam. Takođe, dugujemo ogromnu zahvalnost brojnim članovima Akademske zajednice iz Srbije i regiona i želimo da vam pročitamo neke od reči podrške. Predugo bi trajalo da ih čitamo u celini, neke ćemo sažeti, neke u delovima. Izvinite zbog sumiranja, jer smo zaista zahvalni za svaku reč. Prvo bih pročitala pismo podrške Filozofskom fakultetu u Novom Sadu, koji su uputili nastavnici Fakulteta političkih nauka Univerziteta u Beogradu. Solidarišemo se sa Filozofskim fakultetom u Novom Sadu, koji trpi nasilje i blokadu. Zabrinuti smo zbog toga što su zaposleni sprečeni da obavljaju svoj posao i što je studentima uskraćena mogućnost obrazovanja. Na Filozofski fakultet u Novom Sadu su u četvrtak 28. marta stavljeni lanci i katanci od strane malobrojne grupe nepoznatih osoba, a na poziv studenta prorektora Univerziteta u Novom Sadu. Tome je prethodio ultimatum fakultetu sa ciljem nametanja kadrovske politike na fakultetu i ugrožavanja autonomnog delovanja fakulteta. Podržavamo kolege i koleginice u borbi protiv nasilja i zalažemo se za očuvanje autonomije univerziteta i slobode izražavanja. Neprihvatljivo je da malobrojne nasilničke grupe uspostavljaju standarde akademskih sloboda i funkcionisanja obrazovnih institucija. Osuđujemo progone i targetiranje profesora, kao i okupaciju i uzurpaciju fakultetskih prostora. Akademske institucije moraju delovati u skladu sa vlastitim standardima i procedurama, a ne proizvoljnim i nasilnim ultimatumima. Zahtevamo da državne institucije omoguće nesmetanu nastavu i rad fakulteta, da identifikuju odgovorne i na taj način ispitaju legitimnost blokade koja pretenduje da se nazove studentskom. Pozivamo kolege i koleginice iz akademske zajednice da se solidarišemo i zajednički čuvamo akademske slobode i dostojanstvo profesije. Ne smemo ćutati. Nastavnici Fakulteta političkih nauka Univerziteta u Beogradu. Dole potpis. To je student prorektor! To je student prorektor! Saopštenje za javnost povodom blokade Filozofskog fakulteta u Novom Sadu objavio i Filozofski fakultet iz Beograda. Filozofski fakultet Univerziteta u Beogradu osuđuje blokadu rada Filozofskog fakulteta Univerziteta u Novom Sadu, kojom se onemogućava rad institucije i čime su ugrožena prava studentkinja, studenata i zaposlenih fakulteta. Podržavamo koleginice i kolege sa Filozofskog fakulteta u Novom Sadu u nastojanju da odbrane prava zagarantovana Zakonom o visokom obrazovanju i Zakonom o radu i pozivamo nadležne institucije da reaguju i doprinesu hitnom rešavanju problema. Podrška takođe stiže i iz regiona. Pokušat ću da prevedem delove pisma koja su stigla iz regiona. Mi, profesori žurnalistike i komunikologije i istraživači sa univerziteta u Sloveniji, Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, Crne Gore i Severne Makedonije, pridružujemo se Odseku za medijske studije i najstrože osuđujemo napad koji je hajku koja je započeta protiv našeg kolege profesora Dinka Gruhonjića sa Univerziteta u Novom Sadu. Mi smatramo ove pritiske protiv profesora Dinka Gruhonjića neprihvatljenim i smatramo ih direktnom pretnjom njegovom pravu na slobodno izražavanje i mišljenje. Sljedeće pismo stiže sa Faculty of Liberal Arts and Sciences iz Budve. Drage kolege, Fakultet slobodnih umjetnosti i nauka iz Budve, koji su osnovali izbeglički naučnici i akademci iz Rusije, šalje punu podršku kolegama sa fakulteta zbog dešavanja vezanih za prijetnje profesoru Dinku Gruhonjiću, drugim vašim profesorima i studentima.
Nijedan autoritarizam ne podnosi akademske slobode. Autonomija univerziteta je uvek i svuda meta autoritarnim i nedemokratskim instinktima jednog društva. Vođeni sopstvenim iskustvom, zbog kojeg smo, zbog slobode misli, reči i savesti, morali da napustimo svoju zemlju, ostavljajući iza sebe porodice, univerzitete i karijere, izražavamo duboku zabrinutnost zbog pritisaka i pretnji kojima je izložen naš kolega, profesor Dinko Gruhonjić. Pozivamo vlasti u Srbiji da profesoru Gruhonjiću i kolegama, profesorima i studentima Filozofskog fakulteta u Novom Sadu omoguće uslove za slobodan i nesmetan rad. Našoj upravi fakulteta stiže i podrška dekanice Filozofskog fakulteta iz Ljubljane, sa Univerziteta u Ljubljani, uz želju da humanističke vrednosti koje su danas na udaru prežive, želim da, i da fakultet ne popusti pred pritiscima i u želju da očuvamo zdrav razum. To potpisuje profesorka doktorka Mojca Schlamberger-Brezar, dekan Filozofskog fakulteta u Ljubljani. Također se zahvaljujemo Centru za filozofske i kulturne studije iz Meksika. Zahvaljujemo se i nevladinim organizacijama kao što su Centar modernih veština, BEFEM, i mnogih drugih koje smo možda ovom prilikom i propustili, jer još uvek skupljamo pisma podrške. Individualno, Filozofski iz Niša također šalje podršku. Hvala. Znači, ta podrška, ta zabrinutost stiže i dalje sa svih strana i mi smo neizmerno zahvalni na tome. Izvinite ako smo još nekog zaboravili da pomenimo. Videli smo vašu podršku, cenimo je i pamtimo. Ova prelepa zgrada Filozofskog fakulteta je u svojoj istoriji pretrpela razna previranja i mi sada ne možemo da vam kažemo da li će ih biti u budućnosti. Mi to ne znamo. Ono što sigurno znamo je da je ona sada slobodna i ostaće slobodna dok slobodni ljudi studiraju i rade u njoj. Hvala. Sada imam čast da najavim našeg mladog kolegu, našeg studenta, Branislava Đorđevića iz organizacije STAV, koji je zamolio da danas kaže nekoliko reči kako bismo imali priliku da čujemo glas naših studenata na ovom, rekla bih, svetom tlu, ali ne preterujmo. Izvolite, kolega. Dobar dan. Prvo i pre svega da se predstavim, zovem se Branislav. Dolazim ispred organizovane grupe STAV i student sam prve godine istorije na našem fakultetu. Naime, svedoci smo da je proteklih par dana naš fakultet bio okupiran od strane nekih ljudi koji tamo uopšte ne pripadaju. Bilo je par studenta sa našeg fakulteta, među njima prodekana Nemanja Vujić i predsednica studentskog parlamenta Ivana Macak. Da. Ali su ipak bili u manjini. Većinom su to bili ljudi koji uopšte nisu studenti, studenti sa drugih fakulteta, članovi jedne stranke i po nekim saznanjima čak i radnici nekih javnih preduzeća. Jedni od organizatora su bili već pomenuti student prodekan i predsednica parlamenta, koji su bez podrške studenata svog fakulteta odlučili da isti blokiraju. Kad je i ko nas pitao išta o svemu tome, ja stvarno ne znam. Kako može predsednica parlamenta da izdaje saopštenja bez kvoruma na sednici parlamenta, koje, da vas podsjetim, nisu održane od avgusta meseca?
U interesu kojih studenata je cijela ova nakaradna situacija organizovana? A kada je došla na red odgovornost, onda su krenuli da se peru, gde je meni lično u telefonskom razgovoru kolega Vujić rekao da on uopšte nije učestvovao u organizaciji svega ovoga. Ili sravni mail koji je koleginica Macak slala studentima, koji su je sa pravom pitali šta će biti sa aprilskim rokom. Sada bih vam pročitao taj mail koji je kružno slat studentima. Poštovane kolege i koleginice, svi smo zatečeni i zabrinuti trenutnim dešavanjima na našem fakultetu. Nadamo se da će sporna situacija razrešiti kroz koji dan u najboljem interesu studenata i da ćemo svi redovno nastaviti studentske aktivnosti. Svakako ćemo vas o tome detaljnije obavestiti. Sa poštovanjem, Ivana Macak. Kao da su popucale cevi u zgradi ili je neka viša sila u pitanju, a ne okupacija u kojoj ona sama učestvovala. Ali kolege studenti i mi smo krivi, što smo dopustili da nas predstavljaju ljudi vođeni raznim interesima osim interesom studenata, što smo dopustili da do ovakve situacije uopšte dođe, da nam fakultet okupiraju razni likovi i da zabrane nama ulaz i našim profesorima. Zato vas pozivam da se svi zajedno ujedinimo i ako opet pokušaju da izvedu ovaj cirkus, a već najavljuju, da ih zajedno sprečimo u tome i jasno i glasno kažemo ne može, ovo je naš fakultet i nećemo trpiti vaše iživljavanje. Želeo bih samo da obavestim kolege studente da prate stav, pošto ćemo organizovati razne dešavanja u naredne dve nedelje. I hvala vam. Hvala mladom kolegi. Mi smo imali načelni plan da javni čas održimo u kinosali našeg fakulteta. Vaša brojnost na ovom događaju nas sprečava da pristupimo realizaciji tog plana i na tome smo vam beskrajno zahvalni. Jedino vas moramo zamoliti za još malo strpljenja dok budemo u stanju da ovo ozvučenje i sve što je potrebno premestimo ispred naše ustanove kako bismo ispred Filozofskog fakulteta mogli održati javni čas i omogućiti svima koji žele da prisustvuju, jer kažem, nažalost, kapaciteti naše kinosale vrlo su ograničeni, ali tu smo gde smo, molim vas, samo budite strpljivi još nekih 5 do 10 minuta, pređite ispred one prelepe crvene zgrade i vidimo se tamo za 10 minuta na javnom času. Hvala svima! Javni čas sloboda govora održava se, kao što ste videli, u Novom Sadu. A da se podsjetimo da je blokada Filozofskog fakulteta u tom gradu juče privremeno prekinuta, pošto su tu visokoškolsku ustanovu posetili rektor Univerziteta u Novom Sadu, Dejan Matić, i dekani dva novosadska fakulteta. Međutim, mladići koji se predstavljaju kao studenti Univerziteta u Novom Sadu navode da ne odustaju od svojih zahteva, a to je da se sankcioniše profesor tog fakulteta i novinar Dinko Gruhonjić. Rektor i dekani nakon posete Filozofskom fakultetu su se obratili medijima i evo kako je to izgledalo. Žao mi je ako me ne čujete dobro. Pogledajte, ja sam iz multinacionalne porodice, meni niko ne može da spočitava išta što je ružno. Meni je glavna stvar da smo svi objektivni i u izveštavanju sigurno, mislim, verujem, poštujem sve vaše televizije, sve medije, naravno. Zašto? Ja sam prvo trebao da držim poslednji senat, a ja sam član borda Belt and Road, znači koju radimo sa KIM, i bio sam tamo. Odlično, držala je prorektorka koja se zove Sabina Halupka Rešetar. Je li tako? Dakle. Zašto nisam ranije reagovao ovde? Ne smem ja, rekao sam da je po statutu, studentski parlament univerziteta, ja ne smem, to piše u statutu, ne mogu da im ja kažem šta će oni da radi.
Oni radi, mogu dođu se nekad pod savjetu, ali u statutu je to zabranjeno. I zakonom o visokom obrazovanju nezavisnost studentskog organizovanja je takva. Ja bih ne znam šta mislite, ja bih reagovao što pre da sam mogao. Ne smijem da radim protiv onih pravila koja su donesene. Ali svi, evo tu sam na raspolaganju svima vama, ovaj univerzitet jako dobar. Ponosim se njegovom multikulturalizmu, multinacionalizmu. Čim kaže nacionalizam, on ide na nešto drugo. Uglavnom, treba da se volimo, treba da se poštujemo. I kad ima drugo mišljenje, ovo što Dinko kaže, samo da sednemo da kažemo, ti stvarno misliš da su ona deca, da su njihovi roditelji krvoproliće, a oni će možda, već sigurno, on je siguran da će on nastaviti prokoliće, čim zamene petarde bombama, mitraljezima. Jeste čitali to? Da, to je tekst star 12 godina, nije mi jasno zbog čega se sada to vadi odjedno. Nisam ja čitao, ne bi nikad ni volio da mi padne u ruku. A jeste vi pogledali čitav taj snimak, te tribine? Sve imam, da. I vi ste pominjali, dakle, izjavu... Vi govorite o Dubrovniku. Jes, sad govorim o tome. Ja uopšte ne govorim o Dubrovniku. Je samo ono što je potpisano, znate, što je objavljeno i gde piše u Matici Srpskoj, u arhivama sve to piše. Ono da li može da bude montirano, možda i može. Kao neko koji je profesor i koji želi da bude zaista pošten, ja ne znam, postoji veštačka inteligencija, možda i nije, možda i jeste. Ali ovo što je potpisano, to ne znam, evo, volio bih da pročitate. Samo ja razgovaram sada s koleginicima. Aha, zajedno ste. A, dobro, dobro. Ja se izvinjam, može samo rektor, ako dozvolite. Dobro, izvolite. Pitajte malo. Nisam vam predstavio dekan Fakulteta tehničkih nauka, profesor Boris Dumnić. I dekan Fakulteta sporta i fizičkog vaspitanja, profesor Patrik Drina. Zašto smo tek danas tu, svo vreme dok studenti na Filozofskom fakultetu blokiraju i protestuju protiv nečega sa čim ćete se evidentno složiti, jeste i predstavlja govor mržnje, mi smo bili u intenzivnoj komunikaciji. Mi smo bili u intenzivnoj komunikaciji sa većina. Mi smo bili u intenzivnoj komunikaciji sa rektorom. I danas je rektor uputio inicijativu da dođemo da razgovaramo sa studentima i da... Čak i da se prekine sad ove demonstracije i da se vidi šta će dalje. To je također jedna od važnih stvari o kojoj smo malo pre razgovarali sa njima, a sve u cilju omogućivanja neometanog funkcionisanja i nastavka redovnih nastavnih i drugih aktivnosti na Filozofskom fakultetu. I kao što smo malo pre razgovarali, već od sutra će te aktivnosti biti moguće, naravno uz sve one zahteve koje su oni kao legitimni predstavnici studenata isporučili, a uz poziv na ove proteste. Ono što je... A Forum Beogradske gimnazije organizovao je štrajk upozorenja ispred 6. Beogradske gimnazije, jer, kako navode, ministarka prosvete uporno izbegava da postupi u skladu sa zakonom i da razreši direktora te ustanove Radislava Milića. O tom, ali i o njihovim ostalim zahtevima, u Novom danu izveštavala reporterka Ana Opačić. Još jedan zahtev koji traže profesori koji su se ovoga jutra okupili ispred 6. Beogradske gimnazije u 9.30 časova jeste i obustavljanje disciplinskog postupka protiv predsjednika sindikata 6. Beogradske gimnazije Uroša Tepavca koji se upravo u ovim trenucima i obraća. Dakle, ovo, kako kažu, je samo štrajk upozorenja i on će danas trajati sat vremena. O svemu tome ja razgovaram sa Aleksandrom Markovim iz Foruma Beogradskih gimnazija. Dakle, ono što tvrdite i ono što je osnovni i prvi zahtev jeste već dve godine da 6. Beogradske gimnazije bude razrešen sa te dužnosti. Sada kažete i ministarka prosvete na to ćuti. Tako je, prošlo je 5 meseci od kako je gradska prosvetna inspekcija uputila dopis ministarki prosvete kojim se predlaže razrešenje direktora 6. Beogradske gimnazije. Dopis je otišao u novembru, sada je početak aprila, još se nije postupalo po tom dopisu, što je nečuveno. Dakle, zakon mora da važi za sve. Da li je u pitanju direktor, da li je u pitanju nastavnik. Kada se pokrene inspekcijski nadzor protiv nastavnika i kada se predlože određene mere, kada inspekcija naloži određene mere, odmah se postupa. U ovom slučaju je prošlo duže od 5 meseci, nije se postupalo. Dakle, mi ovde ne branimo Uroša Tepavca kao Uroša Tepavca, mi ovde branimo princip, mi tražimo pravdu i za 6. Beogradsku gimnaziju, i za sve Beogradske gimnazije, i za sve škole i nastavnike, jer zakon mora da važi za sve i da se primeni na sve. U ovoj situaciji to nije slučaj. Da stvar bude gora, direktor iz pozicije nekoga ko ne bi smeo da bude uopšte na toj
funkciji, imajući u vidu rešenje prosvetne inspekcije, sada pokreće dva disciplinska postupka koja neodoljivo podsećaju na disciplinske postupke koji su pokrenuti protiv kolege Kneževića koji je suspendovan sa posla i koji je tokom suspenzije i preminuo. Dakle, imamo utisak da on se na ovaj način sveti svima onima koji ukazuju na njegovo nezakonito postupanje, a očigledno je da ima i vetar u leđa iz Ministarstva prosvete, ako znamo da ne postupaju po onome što je inspekcija naložila. Čini se da je tako, a vi upravo sa samim protestima koje pratimo nekako na svakih par meseci organizujete proteste, danas štrajk nije samo i obustavljanje nastave nije samo u 6. Beogradskoj gimnaziji. Tako je, glavni odbor foruma Beogradske gimnazije je doneo odluku da upravo poštujući taj princip da zakon mora da važi za sve, je doneo odluku da u svim beogradskim gimnazijama danas bude jednočasovni štrajk upozorenja. Na taj način želimo da još jednom skrenemo pažnju na problem 6. I da pružimo na neki način i podršku kolegi i kolegi Tepavcu, jer 6. Beogradska gimnazija je najbolji primer kako jedna škola ne treba i ne sme da funkcioniše, a direktor ove Beogradske gimnazije je najbolji primer kako ne treba da izgleda direktor. Direktor Radislav Milić, o njemu smo govorili i ranije, nažalost imali smo i neke najave samih profesora da će doći do štrajka glađu čak, dakle do tu smo došli, ja koliko sam ispratila on se i nije dogodio, izašla inspekcija i utvrdila je upravo to na šta se sada ne oglašava sama ministarka prosvete. Šta bi bili neki vaši dalje koraci, hoćemo li gledati proteste i nadalje? Ja očekujem da ministarstvo prosvete konačno primeni zakon, odnosno ministarka koja je jedina nadležna da ga primeni, očekujemo od nje da primeni. Mi ćemo svakako preispitati i koje zakonske mere možemo primeniti eventualno protiv ministarke prosvete ukoliko ne primeni zakon, a svakako protesti su legitiman način iskazivanja nezadovoljstva i sigurno ćemo pribegavati i dalje ovakvim akcijama. Hvala gospodine Markov što ste govorili za televiziju N1 ovoga jutra. Aleksandar Markov iz Foruma Beogradskih gimnazija govorio je za našu televiziju, a upravo sa protesta koji se odvija ispred 6. Beogradske gimnazije, ovde su pored nastavnika same gimnazije i učenici 6. Beogradske gimnazije. Podrška se daje profesoru, odnosno predsedniku sindikata 6. Beogradske gimnazije Urošu Tepavcu, protiv kog je pokrenut disciplinski postupak, a dakle osnovni zahtev koji se ponavlja već recimo dve godine jeste i smena direktora Radislava Milića 6. Beogradske gimnazije. Predsednik privremenog organa Aleksandar Šapić nastavlja da krši zakon o javnom informisanju i novinarima televizije N1 ne odgovara na pitanja. Tokom puštanja u rad saobraćajnice Tamnavska u Obrenovcu, pitali smo ga zbog čega troši oko 900.000 evra na snimanje specijalizovanih emisija o gradu i da li ima prečih stvari. Pitali smo ga i zbog čega na sednicama privremenog organa priča o izveštajima o svom radu koji mu se ne dopadaju, pa čak i prikazuje snimke drugim članovima privremenog organa koji trenutno upravlja glavnim gradom. Odgovor je po sad već uobičajenoj Šapićevoj praksi izostao. Imam sada problem ne samo zbog toga što vam ne odgovaram. To sam podrobno objasnio i za toga stojim. I dok taj deo ne promenite, kad počnete o meni da izveštavate onako kako jeste, bez obzira na vašu političku agendu, ja ću početi s vama da komunicam, ali imam drugu vrstu problema. Vi postajete ozbiljni antisrpski mediji. Gospodine Šapić, ali to nije tema. Ja sam postavila, pa vama je tema, ali ja sam postavila pitanja. I ja vas podsećam da ste vi u obavezi prema zakonu o javnom informisanju kao funkcioner da odgovorite na pitanja. Tužite. Jeste svesni da kršite zakon član 4 i član 8? Što me ne tužite? Ja vas pitam, jeste svesni? Pa jeste vi svesni da imate pravo da me tužite? Pa vi nas optužujete za laži. Pa vi ne možete, niste vi. Znate šta? Vi sad sebe postavljate kao nešto iznad zakona. Vi sad znate da li ja kršim zakon. Tužite me, pa će sud da utvrdi. Pa jeste pročitali zakon? Pa će sud, jesam. Kaže član 4 da moram da odgovaram medijima, srpskim medijima koji ovde plaćaju porez, a ne medijima koji su registrovani u Luksemburgu, emituju program u Sloveniji, ovde ga reemituju. Ste kao funkcioner procenili da kršite zakon? Ne. Pa nisam ja lud baš da kršim svesno zakon.
apsolutno ga ne kršim, a vi ako sumnjate da ga kršim, tužite me pa će sud da utvrdi. A kažem vam, mediji koji pritom nije srpski mediji, pa znate vi da to više nije ni govor mržnje, to je direktan secesionizam. E, probajte da vidite kako to ide recimo u Španiji kad bi tako neko javno išao i pričao vezano za Kataloniju. A kako bi bilo u Španiji da recimo javni funkcioner ne odgovara na pitanja novinara i da svesno krši zakon? E pa evo, vi me tužite pa ćemo da proverimo kako u Srbiji. Taj deo za Španiju ne znam. Prvaci opozicije u Nišu danas nisu stigli do načelnika policijske uprave da bi mu predali informacije o fiktivnim prebivalištima i biračima. Na osnovu podataka kojima raspolažu, kažu da su izračunali da svakih 6 minuta i 43 sekunde policijski službenici izdaju prijavu prebivališta po jednom novom građaninu Niša. Nismo dobili odgovor od načelnika policijske uprave Niš Jovice Stojmenovića. Obratili smo se zvanično kao ozbiljni odgovorni ljudi, budući da smo putem zvaničnih odgovora Ministarstva unutrašnjih poslova došli do nelogičnosti koje ste sami pomenuli, a to je da su u gradu Nišu u periodu od 15. do 31. januara na svakih 6 minuta i 43 sekunde prijavljivao neko na teritoriji grada Niša, odnosno postali smo bogati za jednog sugrađanina ili je neko na teritoriji grada Niša menjao prebivalište. Ali sada je 1. april i imamo podatke sa početka januara. To je drugi razlog zbog čega smo mi ovde, jer odgovor od Ministarstva unutrašnjih poslova, odnosno Policijske uprave Niš, dobijamo nakon 40 dana. Kada posle 40 dana dobijemo brojke koje su važile pre 40 dana, te brojke su nam apsolutno beskorisne i mi smo želeli da ukažemo, odnosno da tražimo da Ministarstvo unutrašnjih poslova radi svoj posao u skladu sa zakonom, odnosno da je za taj broj koji mi tražimo zakonski rok od 15 dana više nego dovoljan. Treći razlog zašto smo ovde jeste najava da će Ministarstvo unutrašnjih poslova kontrolisati prebivališta u Beogradu, pretpostavljam i u Nišu. Htela sam da pitam načelnika policijske uprave kako planira da iskontroliše 11.500 ljudi prijavljeno na preko 400 adresa koje sadrže broj nula, a kojih u katastru nema. Kako ćemo utvrditi gde su ti ljudi i želela sam da mu pomognem i da ga uputim na dve adrese, to je Brane Petronijevića 40 i Brane Petronijevića 44 u Brzom Brodu. Na ove dve adrese, kao što vidite, ukupno je prijavljeno 39 birača. Pa, to napuštene kuće, ali tu neko živi inače? Po našim informacijama ovde niko ne živi. Mi smo pre tri nedelje tražili, odnosno zahtevali da Dragana Strovski, gradonačelnica, podnese ostavku kako bi se datum izbora sinhronizovao sa 2. junom koji je inače figurirao kao datum za beogradske izbore. Pošto sada nismo sigurni da li će biti i kad će biti ti beogradskih izbora, još uvijek nisu raspisani, mi ipak apelujemo da moraju svi izbori da budu sinhronizovani u istom danu. Naravno, u pitanju je legitimitet tih izbora, da li je 2. juna ili 1. septembra, važno je da se ti izbori od preko 80 opština sinhronizuju kako ne bi doveli u pitanje i legitimiteta na koji način se prebacuju ljudi, kao što ste čuli, sa biračkog spiska, u isto vreme i da ne dovedemo pitanje legitimiteta na koji način ljude koji su u Beogradu zaduženi za sprovođenje izbora šalju u Niš i Novi Sad da utiču na taj dan izbora. Naravno, pitanje legitimiteta se dovodi ukoliko izbori budu sred leta, kada većina građana se ne nalazi u svojim gradovima, kada očigledno pokušavaju one koji ne žive u Nišu da prebace u Niš. Znači, jednostavno, sve ove stvari su nam jako važne i nama je važno da imamo izbore u istom danu. To je naša poruka. Prvo da kažem, Niš je jedan vrlo gostoljubiv grad i nama nije nikad problem da ljudi dolaze i da ovde prijavljuju prebivališta. Čak nam je drago ako ovde zadovoljavaju neke sve osnovne ljudske potrebe iz obrazovanja, zaposlenja, pa čak i zasnivanja porodice. Ali definitivno ono gde mi nismo toliko druželjubivi i nećemo prihvatiti lagano je ako nam neko dođe posle petka koji je radio u svom javnom preduzeću u Pirotu, Leskovcu ili ne znam gde, da bi u nedelju ovde glasao i da bi umesto nas odlučivao ko će biti na vlasti u našem gradu u sledećem periodu. Tako da, još jedan put apelujem na njih, siguran sam da znaju da to nije moralno i da nije dobro raditi, ali ono što možda ne znaju da to podleže određenim odredbama Krivičnog zakonika Republike Srbije koji se bavi izbornim pravima i da to jeste krivično delo. Meštani čačanskih sela koji već 4 godine ne uspevaju da naplate novac za eksproprijaciju zemljišta kojim je uzeto za izgradnju autoputa,
počeli su protest ispred Osnovnog suda u Čačku. Kako su rekli, sudski proces dugo traje, ročišta se i dalje odlažu, zbog čega su odlučni da u protestima istraju. Izveštava reporterka N1 Nataša Lazarević. Meštani nekoliko čačanskih sela još jednom su se okupili ispred Osnovnog suda u Čačku kako bi izrazili nezadovoljstvo u postupku eksproprijacije, tačnije zato što nisu dobili svoj novac zbog oduzimanja svoje zemlje za izgradnju autoputa. Nešto više o tome danas će nam reći gospođa Mirjana Ranković, koja je ovde, ako se ne varam, najistrajnija i najupornija. Dobar dan i hvala vam što govorite za naš program. Hvala vama što ste došli. Pa evo, vi ste stigli ovde, ako se ne varam, tačno u 7.30. U 7.30 tada počinje da radi sud. Naš postupak traje već 4 godine. Mi smo došli tu da tražimo svoje pravo, jer naša rešenja su pre godinu dana završena. Dobili smo rešenja na Osnovnom sudu, preneta su na Viši sud, nakon 9 meseci, žalili su se koridori, stajala su rešenja na 9 meseci na Višem sudu, vraćena su na ponovno, evo već godinu dana dolazimo ponovo na ročišta koja se u nedogled odlažu, prvo su zakazivane na 2 meseca, sada na 1 mesec dana. Tako da... Da podsjetimo, zašto je uopšte došlo do ročišta? Dakle, vi ste dobili jednu ponudu od Koridora Srbije, koju nikako niste mogli da prihvatite. To je bila cena od koliko dinara? Mi smo dobili ponudu od 180 dinara po kvadratnom metru ili po 150 eura po aru. Što u svakom slučaju niko od nas nije ovde prisutnih, nije prihvatio. Osnovni sud je poslao veštaka, svog sudskog veštaka, koji je procenio vrednost i presudio je po tome, otišao je... I koja je to vrednost na koju biste vi pristali? Pa to je, mi smo prihvatili tu cenu, to je od 7 do 10 puta veća cena nego što je bila, koju je ponudila opština i poreska uprava, u stvari koridori. I sada čekate da konačno dođe do te odluke, nikako do toga da dođe. Da li ćete biti istrajni do kraja i šta zapravo planirate od danas i narednih dana ovde? Vi ste, vidim, poneli torbu, Mirjana, šta to znači? To znači da ja odavde neću ići dok se ne bude donelo rešenje na Osnovnom sudu. A kada se bude donelo na Osnovnom sudu, ne samo moje, nego i ovih ljudi koji su tu, koji imaju podršku, iskreno vam kažem, ja sam to preuzela na sebe. Ja inače nisam zdrava žena, imam poprilično godina, lekove sam ponela da istrajem, nadam se, verujem u Boga i znam da ću istrajati u tome, neću odustati. Oni me podržavaju, znači svi dok ne budu koji su ovde prisutni dobili rešenje u Osnovnom sudu, bit ću u sudu i oni će podržavati me. Još mi samo recelom se neko od jutra se obratio od ovde iz suda, od nadležnog? Da vam kažem, nije nam se niko obratio. Pre nekoliko dana, kada sam ja imala ročište i kada je odloženo, predsjednica suda me je pozvala na razgovor da nam pomogne i rekla je uradit će nešto što može. Međutim, nakon nekoliko dana je bilo ročište Ranković Vladimiru i ono je odloženo za 1 mesec dana. Tako da smo mi, ja sam otišla kući s namerom da će nam neko pomoći. Međutim, kada je ročište odloženo, ljudi su me čekali ispred i rekli su da nastavljamo. Doći ćemo i biti tu dok ne bude doneto svima nama rešenje na Osnovnom sudu. Nećemo biti više na trasi, normalno je blokirana trasa, ali nećemo biti zašto bismo stajali kraj Morave u magli u zimi kad možemo da budemo u toplom sudu. Gde za zapravo sve odluke donose. Hvala vam, Mirjana, puno na ovom razgovoru. Dakle, kao što smo i čuli od naše sagovornice, ona će ostati ovde i danas do 15:30, dokoliko je i radno vreme Osnovnog suda ovde u Čačku i kao što je rekla, ovo je prava adresa gde i ona, ali i ostali meštani čačanskih sela treba da budu, tražeći pravdu, odnosno tražeći da se konačno donese rešenje za njihov problem, odnosno rešenje koje je doneto u Osnovnom sudu, a to je da im se isplati cena koja je realna za njihova zemljišta za izgradnju autoputa. 2012. je počela digitalizacija na pojedinim autobuskim stajalištima. Postavljene su table sa informacijama. 12 godina kasnije u Nišu nema ni jedne. Aktivisti su na trgu Kralja Aleksandra postavili analognu tablu. Ironično predlažu vraćanje u prošlost. Analogizacija umesto digitalizacije. Izveštava Gordana Bjelatić-Arsić.
Na Trgu Kralja Aleksandra smo u Nišu još jedno autobusko, da tako kažem, jezgro gradskog prevoza. Mnoge Nišlije ovde čekaju autobuse za koje se, kako kažu, često ne zna kada će doći. Ovo je još jedno od uključenja gde ćete čuti činjenice, ali i interpretaciju aktivista tih činjenica i njihov odnos prema tome. Dakle, ovde su aktivisti postavili tablu. Jel vi radite ovde? Da, privremeno, moram samo vreme da promenim, 12.20. Šta je na tabli? Šta menjate, za koje autobuse vreme? Pa ima nekoliko linija i evo kada koji stiže, putnici nam govore tačno šta se desilo, da li se rampa ovog puta spustila ili nije. Evo recimo, zbog toga je kašnjenje ove linije prevoza, a u principu trudimo se da ne digitalizujemo više društvo, već da ga analogizujemo, pošto digitalizacija udaljava ljude i nema ništa od tog obećanog procesa, tako da okrenuli smo se analogizaciji. Da, tu je aktivista Miloš Bošković, prešli ste sa bulevara ovde u centar grada, je li to napredak u vašoj karijeri? Bili ste poljoprivrednik, prošle nedelje sadili različite kulture tamo na bulevaru, je li to uspelo? Tako je, bavili smo se poljoprivredom prošle nedelje, dobro je prošlo, ljudi su pozitivno reagovali, poslužili su se poljoprivrednim proizvodima, neko je i zasadio i ništa, došli smo ovde da se pozabavimo jednim drugim problemom koji ovde imamo. Radi se o tome da imamo problem sa javnim prevozom u smislu da je cena karte najviše u Srbiji, skuplji smo od Beograda, skuplji smo od Novog Sada, autobusi su u lošem stanju, vozimo se na dizel umesto na recimo gas ili na struju, a stajališta kao što možete vidjeti se poprilično raspadaju i... Na jednom ste sadili neke kulture prošle. Tako je, ne samo da se raspadaju stajališta, nego čak i raste trava na njima, dotle stigle. I mi smo se ponadali da bismo možda mogli da doprinesemo malo i da pomognemo našoj direkciji za javni prevoz, pošto su oni ljudi, ja moram to da kažem, malo mi neprijatno, oni su mnogo nesnađeni u svom poslu, oni zaista ne znaju da rade i oni za 10 godina nisu uspjeli ništa od ovoga da naprave i ajde barem da im pokažemo te neke table sa informacijama da postavimo. Kad oni ne umeju digitalne table da postave kao što postoji u Beogradu, da digitalizuju, ja kažem, ajde barem da analogizujemo. Znači da napravimo taj kvantni skok u rikverc, ako ne možemo unapred, i barem da provamo ovako ovo jedno jeftino rešenje, za 500 dinara može se kupi tabla i, pošto oni imaju višak zaposlenih u direkciji, oni mogu svi da izađu na teren i da imamo takozvane domaćine stajališta. I onda svaki po jedan čovjek na svakom stajalištu i on je zadužen da tu menja brojeve. Evo ovaj ovde koncept koji smo mi razradili. To da ne i nova radna mesta, koliko stajališta, toliko? 250 stajališta, nije loš. Oko 250 stajališta ima, tako je, međutim oni već sad imaju ogroman višak zaposlenih, tako da bi to moglo da se iskoristi i da prosto u nečemu budu vešti, osim toga što su vešti u nameštanju tendera za javni prevoz, to već znamo, tu su dobri. Kažemo, neki su građani već prilazili, ali zaista da vas pitaju kada ide prevoz, to znači da je ovakva usluga potrebna. Pa tako je, to je to što zbližava ljude, analogizacija zbližava ljude, digitalizacija ih odvaja, tako da, eto, to su pozitivni procesi. Hvala vam što ste govorili za N1. Dakle, videli ste, aktivisti ukazuju na probleme, komunalne probleme. Ovog puta na autobuskom stajalištu u Nišu, umesto digitalne, postavili su... Kolegijum Skupštine Srbije, na čijem su u dnevnom redu izborne preporuke ODIR-a, biće nastavljen danas u 15.30, nakon što je posle 3,5 sata rada određena pauza. Za sada ni predstavnici opozicije, ni predstavnici vlasti ne daju izjave medijima, ali N1 nezvanično saznaje da za vlast, načelno, prva dva uslova opozicije koja se tiču biračkog spiska i medija ne predstavljaju, kako kažu, nikakav problem, ali da je problematičan treći uslov kojim se traži istovremeno održavanje beogradskih i ostalih lokalnih izbora. Nastavljamo da pratimo pregovore o izbornim uslovima. Ostanite uz N1. Ja vam želim prijetan dan.